posao. Zbog čega ste došli, ajde. Došao sam da pitam. Sada da pitate. Ko će meni da vrati dug? Ti kafa da pokipi tamo, pa moram da... Zete! Jeste ti video ovo, a? Video sam. Gile, da znaš da ovako skupa i ne izgledamo tako loše. Pa to je Ujka i hteo, da nas sve okupi. Originalan testament. I skup. Koliko god da je skup, mislim da vredi. I naša je obaveza da taj dug, kako god znamo, isplatimo. Tu nema sekiracije. Sve sređeno. Isplaćeno. Pa mogu vam reći, jako lepa slika, ali gde sam ja tu? E pa, Zete, ti si ovdje još uvijek na probnom radu. Pričekaj malo. Mesto na ovoj slici treba zaslužiti. Ja hoću život, bolji život, da ga zgrabim poput igra. Život nije dečja igra. Ja hoću više, hoću bolje još, hoću sve. Što to vredi kad ne spadam u taj soj, jer život traži bolje ljude. Ja hoću život, sve ili ništa, hoću glavni zgoditak, to moje moto. Ali šiba, nešto ipak tu ne štima, život nije loto. Hoću život, bolji život, lupam glavom po sredina, gdje je tanko, tu se kida. Ja hoću ipak da ostvarim san, želje sve. Pa kako bude, šta to vredi kad ne spadam u taj soj,
jer život traži bolje ljude. Zdravo. Zdravo, Dušane. Mogu li? Da, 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 izvoli. Izvoli, uđi. Da vas upoznam. Ovo je moj suprug, bivši suprug, Dušan Marković. A ovo je moj kolega sa posla, Batica, Miodrag Janković. Drago mi je. Dušane, sedi. A ne, hvala, ja sam samo došao po svoje knjige. Počinje školska godina. Da, ja sam ti već spakovala knjige. Samo ne mogu da zatvorim ovu torbu, pazi, teška je. Ja ću. Pa, meni je i onako vreme da krenem. Ja vas pozdravljam. Onda ostaje kao što smo se dogovorili. Da, da, da te ispratim. Izvini, molim te, morala sam da ga otpratim. Ipak sam ja bio u pravu. A u čemu to? Od uvek sam osjećao da ti mene u stvari ne voliš. Ja sam ti u stvari bio samo potreban. Ti si od onih žena koje ne mogu da budu same i čim sam ja izašao na vrata, ovdje je došao neko drugi. Da, znači opet sam ja kriva. A ti si kao i uvek čist, ispravan, pošten. Ja sam prema tebi zaista uvek bio pošten. Da, da, pošten, principijelan, dosledan. Mislim da je tako. Da, i zato si jako daleko dogurao. Do Borče, novo naselje. Koliko čujem, sada tamo stanuješ. 18 kilometra od užeg centra. Ne vidim šta je tamo tako loše. Ti loše izgledaš, Dušane, jako loše. Nekako si se, kako bih rekla, ruinirao. Baš se vidi da o tebi niko ne vodi računa. Nije to tako bitno. Treba odvojiti bitno od nebitnog. 20 godina raspravljam s tvojom majkom o nevažnim stvarima. Da li su mi samo posluzi uvalili jaja sa koncentratom ili sam kupio pile dva put zamrzavano i ko sve u Jugoslaviji ima veću platu od prosvetnih radnika. Dobro, to si sada prevazišao. Tačno. Spremam doktorat. Pokušavam da napravim udžbenik. I osjećam se odlično. Pa fino. Hoćeš da popiješ nešto? Ne, hvala, moram da idem. A da, ti jako dugo putuješ do kuće. Pokušavam samo racionalno da iskoristim vrijeme. Mnogo mi je otišlo uludo. Dušane, ti si jako čudna biljka. Jedini ti uspevaš u samoći, a kažu da iza svakog uspešnog muškarca stoji žena. Iza mog dosadašnjeg neuspeha stoje dve žene. Misliš na moju mamu? Ne, ona bi bila treća, to je ipak malo previše. Hoćeš da mi otvoriš vrate? Vi ste već tu, Ciganović. Thank you.
Evo. Izvoli. Vidi škafu. Može. Evo ja ću to ti. Neka, ja volim nekoga. Neka, neka, sedite, pravim vam društvo. Čemu? Nemamo o čemu da razgovaram. Moj ujak nije bio Skorojević i voleo je jednostavnost, pa prema tome njemu nećete zidati piramide od crnoga mermera. Pa nisam ja, gospođo, zato došao. Zbog čega ste došli? Ajde. Došao sam da pitam. Šta da pitate? Ko će meni da vrati dug? Slobodane. Ha? Kakav dug? Što sam dao starom gospodinu. Na zajam. Čekajte, vi ste pozajmili novac mom ujaku? Da, gospođo, tako nešto, pa sam došao da pitam ko će to da vrati. Zete, jesi ti video ovo, a? Video sam. Gile, da znaš da ovako skupa i ne izgledamo tako loše. Pa to je ujka i hteo, da nas sve okupi. Originalan testament. I skup. Koliko god da je skup, mislim da vredi. I naša je obaveza da taj dug, kako god znamo, isplatimo. Tu nema sekiracije. Sve je sređeno. Isplaćeno. Pa mogu vam reći, jako lepa slika, ali gde sam ja tu? E pa, Zete, ti si ovdje još uvijek na probnom radu. Pričekaj malo. Mesto na ovoj slici treba zaslužiti. Hoću život, bolji život, da ga zgrabim poput igrača.